jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirova i ovoga jutra družimo se sve do podneva, pričamo o nekim veoma važnim stvarima. Ja ću vam odmah na samom početku reći da je moj prvi gost za danas dr. Vanja Milošević, ginekolog, odmah nakon njega dr. Vojislav Šešelj, predsjednik Srpske radikalne stranke, tako da ja mislim da je to i više nego dovoljno razloga da ostanete uz nas sve do podneva, a i nakon toga, ukoliko želite da čujete istinu, a to možete svakako uraditi na televiziji Istine. Pošto sam već rekla ko je moj prvi gost, red idem ovako poželim izvanično dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, Vanja, kako ste? Uvijek dobro kad dođemo ovdje kod vas. Drago mi je da to čujem i evo, našli smo se jednim dobrim povodom, obzirom na to vi ste rekli desilo se nešto zaista lepo za vikend, međutim žao vam je i to onako iskreno kažete što to nije moglo toliko da se čuje. A zaista svi važni ljudi su prisustvovali jednom događaju. O čemu se zapravo radi? Pa u organizaciji jedne velike grupe ljudi koji su dobronamerni prema ovoj zemlji, ja ne mogu da ih kvalifikujem kao udruženje, ali to su pre svega ljudi koji svojim stavom jasnim, svojim imenom i svojim pre svega delom zaslužuju da se čuju, a pod pokroviteljstvom Srpske pravoslavne crkve i uz prisustvo i blagoslov patrijarha Irineja u petak i subotu se održao jedan okrugli sto sa jednom vrlo možda gorućem temom, možda i najvažnijem uz Kosovo, to je ta bela kuga, da se vide stvarni uzroci zbog čega smo mi došli u situaciju da nas prosto nema ili da nas neće biti i sa mogućnostima da se ponude rešenja. Znači, da to ne ostane sve onako puka priča. Kao puka priča, kao što se inače dešava kod nas. Mi smo izašli, to je jedan od prvih sastanaka, nadam se da će ih biti više, gde će se ovom narodu na neki način ponuditi rešenje kako da izađemo iz nečega što je onako kao svetlo na kraju tunela. To je da po svim demografskim istraživanjima za manje od 30-35 godina mi ćemo biti skoro manjina u sopstvenoj zemlji. Da, Vanja, ovdje predavanja su trajala dva dana, i petak i subotu, i zaista su govorili ljudi koji su stručni, da tako kažemo. Teme su bile raznolike, od migracija preko bračnih odnosa, razvoda braka i tako dalje i tako dalje. Možete li ovako kao neko ko konstantno apeluje i bori se zaista na sve moguće načine da izdvojite neke faktore koji su tu najvažniji? Pa, ovako, a da to nije novac. Da, i vratit ćemo se na novac. Naravno, ovaj, naravno. Nekako prokleto sve se posle i svede na taj novac. Ali ono što je meni jako drago, što iz svih segmenta svoje sfere interesovanja, tu je bilo jako puno akademika, profesora fakulteta. Moja malenkost imala jedno predavanje čisto o abortu sa te medicinske strane, da se... Jer, kažem, jedan od velikih razloga što ta bela kuga kuca na naša vrata je, između ostalih, i povećan broj abortusa, to jest ja ih zovem nasilni ili veštački prekidi trudnoće. Ali ono što je možda još bitnije je da smo se nekako složili, konstatovali da ovaj problem, osim što je gorući i što se ne rešava preko noći, ima svoje neke začetke mnogo ranije nego što smo i toga bili svesni. Pa smo recimo od profesora Jeftića čuli da je još 61. godine, znači pazite, pričamo o dokumentima koji su provereni, koji su validni, koji se lako daju provjeriti. Još 61. godine je postao predlog, u stvari nacrt, čak i u formi zakona kako da se obesmisli to da žene rađaju više, a posebno žene u Srbiji. Pa smo imali paradokse da ono što, znate, da to sve nije tragično i na kraju dovelo do ovakvih posledica, skoro da bi bilo smešno, sa kakvim se uredbama, ta industrializacija, emancipacija žene, dovelo do toga da vi bukvalno sada morate da radite, i ono što je patrijarh posebno istakao, na promjeni svesti jednog naroda, da rađati je, osim te lične privilegije i sreće koje imate, i nešto zbog čega svi treba da budemo srećni. Znate, jedna rečenica koja mi je zaparala uši je da savremene žene, da se razumemo, niko ovdje ne priča o bilo kakvim zabranama i o merama. Ni merama, ni zabranama, nikakvim zakonima ne može da se promeni stanje koje je užasno. Prosto mora da dođe do promene svesti. Ono što mi je zaparalo, a to je da, znate, naše majke, ja se stalno vraćam i
majke naših majki su još pre manje od 30-50 godina u svojoj svesti imali da roditi dete dvoje, troje je sasvim normalna stvar. Na kraju, kao rezultat toga smo mi danas ovde, svi mi u studiju. Znate, ja prosto ne mogu da se otmem utisku šta se to promenilo kod naše žene da, i recimo imam podatak, onako jedan slikovit, da žena neće, recimo, jedan od razloga zbog čega neće da se usudi na materinstvo je da neće da u toku noći ustaje i da bude na kraju maltretirana od strane bebe. Zamislite, kada takoj ženi kažete šta bi uradila vaša majka da se istim tim vašim povodom vodila, pa vas pre svega ne bi bilo ovdje. Ali ono što je vrlo bitno i zbog čega sam ja u stvari ovdje, jer sam si ja nekako rešio da možda sebe svedem mnogo manje u medijima, upravo zbog toga što, znate, već mi je i preko glave svega i u smislu komentarisanja svega i svačega. Onda shvatite da ne bi sada neko promenio kanal, je da o nekim stvarima pričamo vrlo iskreno i pričamo onako kako verovatno 95% ljudi u ovoj državi misli. I sad imamo verovatno još jedan dodatni problem što ljudi koji bi trebali da budu uključeni u iskreno rješavanje tog problema pre svega nisu dobronamerni. I jedna od mojih opaski je bilo, kao što neću da verujem doktoru koji puši pa mi priča o zabranju i o štetnosti duvana, hoću da na čelo ovakvih institucija, organa, tela koji će se baviti ozbiljno, stoje ljudi koji su pre svega i svojim delom ličnim pokazali da to što misle i rade. Jer to automatski znači da oni treba da imaju više dece ili ne? Pazite, ne ograničavati se na to, jer to je privilegija. Ja kažem, u toj privilegiji ponajmanje se ponekad i možda i mi pitamo i treba biti iskren. Mnogo žena ima iskrenu želju i volju, pa se to ne dešava. Ja pričam prosto o ljudima koji treba da stanu čvrsto na čelu ovog naroda, koji će da pričaju vrlo iskreno i dobronamerno, da, znate, nemate dva aršina, jedna za televiziju, a druga za svoj lični život. Ako se to ne desi, sve ovi simpoziju pod okriljem Patrijaršije, Srpske akademije nauke i umetnosti, neka izađe predsednik, će biti bez ikakvog efekta. Meni je strašno drago što sam na neki način doživao tu ličnu satisfakciju, jer baš ovdje u ovom studiju pre možda više od 5 godina smo krenuli u tu neku priču, da pričamo nešto što ne pričam ja to zato što sam ja mnogo pametan ili zato što znam više od drugih ljudi, nego zato što sam ubeđen da o ovome bukvalno svaki dobronameran čovjek ove zemlje misli isto. Ako mi se već dala mogućnost da tome kažem javno, onda daj da to neko i čuje. Jer znate, mi prosto nemamo gorući problem i važniji problem od ovoga. I onda mi se nameće pitanje koliko neko iskreno želi u stvari da se taj problem reši. Jer prošle godine smo imali jedan veliki isto tako tematski skup u Srpskoj akademiji nauke i umetnosti. Sa jednom strašnom porukom, Srbija da li umire ili se rađa. Pa imali smo sada sastanak u Srpskoj patrijarši, pa je predsjednik izašao pre mjesec dana sa jednim izričitim stavom da nas za 30-40 godina neće biti. I sad se onda negde pitam da li će to da ostane samo mrtvo slovo na papiru, da li će to da bude donesen neki novi dekret ili neki aneks zakona, ili ćemo stvarno raditi na promjeni svesti. A jedan od razloga zbog čega sam u vašoj emisiji, osim što mi je jako prijatno i drago što vas vidim, je da na neki način probudimo svest kod tih ljudi da imati decu je osim lične privilegije i privilegije svih nas. Opšte dobro. Jasno. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro i dobar dan. Dobar dan. Postavila bi pitanje doktoru Miloševiću. Izvolite. On stvarno je divan lekar i dobar čovek, ali kako se izboriti sa ministarstvom zdravlja da se osnuje banka sperme pri državi, jer mnoge žene koje su već 40 godina tele bi decu, a nemaju partnera. Muškarci se ne žene. Dobro. Hvala što ste se javili. Ovo je jedna istina. Pa između oslov, da. Znate, sad u tom tehničkom delu sa toliko se nekih, osim medicinskih, na izvestan način susrećemo i sa onako etičkim problemima. Ja sam i tu tražio nekako u razgovoru zahtevao da i Srpska pravoslavna crkva, Akademija nauka, ali pre svega mi kao struka u tom
ciklusu veštačke oplodnje ili kako se to zove biofizički potpomognute, budemo jasni šta da se prvo dešava sa ženama koje nemaju partnera, a žele potomstvo, što je vrlo pametno pitanje. Drugo pitanje je šta se dešava sa embrionima koji se već dese i koji se ne vrate prilikom embriotransfera, šta raditi sa njima, da li ih čuvati toj istoj ženi, da li ih ustupiti drugoj ženi, pa imati ogroman problem mogućnosti sutra incesta i svega ostalog i etičkih problema. Znate, tu struka mora da da, a konačno i definitivno, ali ne dvosmislena rešenje. Da tu nema nikakve mogućnosti da se u to nekom vakuumu koji bi se stvorio. Znate, mi smo, da budemo iskreno, vrlo onako spretni i sposobni da gde god nešto nije jasno rečeno, da mi tu nešto improvizujemo i uvek iz te improvizacije nas boli glava. Ali kažem, postoji kao, ne trebamo da otkrivamo rupu na saksu i to plodu. Postoji u medicini jasni postulati kojih se treba držati. Banka sperme sa tačno definisanim ko može, kako može, pod kojim uslovom. Znate, ja smem sad slobodno da kažem, ja nemam razloga da se krijem i da se krijem iza svog mantila. U tom nekom traženju takvih rešenja naše žene su često sklone da putuju vani, što je najgore, da se podvrgavaju nekim intervencijama za koje sam ja kao lekar vrlo sumnjičav. A onda, znate, kada imate ženu koja ima divnu i plemenitu želju da bude majka i mogući da je to nije ponudila država jasno i glasno i pre svega čisto i etički, vi imate taj prostor da žene, kažem, nažalost idu u inostranstvo i kao što sam protiv tih matičnih ćelija koje se iznose iz ove zemlje i uvek pitam odgovorno ovoj zemlji da li je moguće da ova naša zemlja dozvoljava biznis sa matičnim ćelijima u smislu da se naš biološki materijal iznosi negde u Brisel, bilo gde, da mi nemamo tehničke sposobnosti da to uradimo u sopstvene zemlje, a toliko od vrsnih genetičara, tehničara, tehničkih uslova koji bi se u toku jedne godine... Znate, prosto ne mogu da verujem da tu osim dobre volje treba još nešto. I onda, znate, prosto se uhvatite, stavite prst na čelo pa kažete je li to moguće ovako javno, ali kažem, postoje tačno definisani medicinski postulati, protokoli po kome se sve to dešava, hajde da se konačno toga i držimo. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Pa htjela sam da se uključim u program. Da, u programu ste, izvolite. Dobar dan. Pa prosto jedno pitanje doktoru Miloševiću. Dobro. Da li se nekad bavio nekim istraživanjem? Koliko je dece u Srbiji koja gladuju? Nije li to prva stvar, dakle, nahraniti već postojeću decu? A zatim ići dalje. Ili možda paralelno. Ali mi ne radimo paralelno. Ova deca i dalje gladuju, a mi pričamo o embrionima. A zatim, smatrate li da je prirodno i normalno da dečji psiholog kaže, pa nije, materijalni uslovi nisu bitni. A šta smeta ako četvoro dece spava u jednom krevetu? A šta smeta ako završe nekih 5-6 razreda škole pa idu na zanat? Smatrate li, doktore, da je to dobra politika? Hvala vam lepo. Hvala vam na pitanju, ali očito niste čuli sam, možda moju drugu ili treću rečenicu danas, da se na kraju sve svede oko tog novca i zbog tog novca. Slažem se apsolutno s vama da je potrebno na neki način tu materijalnu ekonomsku situaciju ojačati, ali ne možete da me ubedite da je našim babama i našim prababama bilo mnogo lakše u životu i da su imali divne uslove kakve mi sad čekamo, pa su se ipak na neki način bile i hrabre i odlučile se da imaju po 5-6 dece. Ja ipak mislim da je tu pitanje nekog egoizma, sebičnosti, kako god hoćete nazovite. Ne kažem da nema takvih stvari i možemo se i trebamo se protiv toga boriti. Evo sad, kad ste mi već povukli za to pitanje para i svega, mene je na tom simpozijumu jedan vrlo dobronameran čovek, ne sumnjujući to da ja podržavam svaku meru koja dovodi do toga da se poveća taj broj. Znate, ja sam lično ostvaren i oni, svi koji znaju me, znaju koliko imam dece i toga se ne stidim, ponosno sam na to. Tako da ja nemam tu dimenziju da pričam ono što i mislim. Ali mi je rekao jednu stvar koja me iskreno za neki način zaintrigirala. Razmišljao sam o tome već nekoliko dana. Znate, mi smo
na izvestan način, ja ću to možda prvi put javno da kažem, mi smo krenuli od tih mera podsticajnih da ćemo pitanjem baš toga, podizanje materijalnog statusa majki i žena, pomoći nekim ženama. Onda me jedan divan čovjek pitao, pa dobro doktore, sad nam objasnite šta će se dešavati u Preševu, Bujanovcu i tamo gde ljudi očito ne priznaju ovu državu, pa jeste da se razumemo, meni su svi građani ove zemlje apsolutno isti. Ali sad onako vrlo jedno praktično pitanje. Šta će se dešavati sa ovom državom? Da li će ova država i za treće dete u Bujanovcu i Preševu davati po 10.000, 20.000, zamislite koliko su to sredstva, kada tamo skoro svaki bračni par ima više od troje dece i na neki način ih ohrabrivati, to jest naplaćivati tu nelojalnost prema državi. Jer znate, vi kao u svemu igri brojki, najbolje će da prođu oni koji najmanje vole i poštuju ovu zemlju. Šta reći? Pretpostavljam da postoje načini i drugi osim materijalnih koje treba ova država da uradi jasno i glasno. Ali upravo to, podizanje svesti kod naroda, da osim materijalnih stvari slažem s vama ekonomski... Jeste govorili na ovim predavanjima o novcu? Da li je iko pomenuo financije? Pa upravo taj gospodin je imao, to je profesor Mića Živanović, ja smem javno da ga pohvalim, koji nam je na neki način otvorao oči da postoje stvari koje ova država treba mnogo jasnije odlučiti raditi. Pazite, da vam kažem, ja ovde nastupam kao Vanja Milošević, ginekolog koji 26 godina radi ovaj posao. Časno, čini mi se pošteno, nemam razloga da se krijem iza nikakve institucije, iza nikakve titule, osim one svoje lične, ljudske i profesionalne. Ja pričam u svoje ime. Verovatno bi ovo trebalo da izazove neki odgovor kod ljudi koji se time bave. Ja, ne očekujte od mene da ću ja razgovarati sa gospođom Đukić Dejanović, treba na kraju ona da razmišlja. Meni je žao što ona nije bila u petak tamo gde je trebala da bude, jer ona je na čelu te vladine komisije i vladinog tela. Ja ne mogu da odgovaram za nešto što ja nisam kriv i što bi trebali drugi da odgovaraju. Ja mogu samo iz nekog svog skromnog ugla i iskustva da kažem ono što mislim dovoljno glasno i jasno da se to čuje. Pa ko čuje, čuje, ali nadam se da pričam ono što 95% dobronamernih ljudi, a oni jesu, misle. I zato sam možda i privilegovan da mogu sat vremena da sa vama pričam u skaficu. I sigurno je tako. Ja znam po komentarima, Vanja, kad god završimo emisiju i prođe sve, pa oni koji su gledali, nikad mi niko nije rekao, ali Vanja nije u pravu, nego naprotiv. Dobro jutro. Dobro jutro. Ja sam u programu. Jeste, izvolite, samo pričajte malo glasnije. Ja sam najdobronamerna. Malo glasnije, ako nije problem. Sa dobrom namerom se javljam, ne nosim nikakve zle vesti, ali hoću da vam kažem, mi ne možemo više da nas političari zamajavaju, pričaju, manipulišu, svi sede u skupštini namireni, doterani, voze i kola. Bog zna kako svi brinu o srpskom narodu, uopšte svakom čoveku treba brinuti. Ovdje se moje kuće kante za otpadke, deca vade hleba, to je siromaštvo, zar oni ne vide koliko smo propali i jadni. Htela sam da kažem još nešto. Ne možemo više da se igramo zapada istoga. Nama pripada zapad. Ako hoćemo da budemo u Evropi, ako hoćemo da uživamo i da učimo od njih, mi moramo da se priklonimo NATO. To su naši prijatelji Amerika. Niko od ovih naših komunista i socijalista i radikala i naprednjaka ne šalje decu na školovanje na istok, nego svi guraju u London, Ameriku, na kongrese, bilo gde šta, na letovanje, na zimuje, svi idu na zapad. Pa zašto i mi ne krenimo tim putem? To ne može doktor da me odgovori, a cela je poenta u tome. Kupuju se avioni, skrntije, padaju, nema izveštaja, ginu ljudi na putevima, vozimo najgora kola koja, pričamo o zaštiti životne sredine, kakav nam je benzin, sad će još i da poskupi zbog Sirije. Mi zavlačimo nos tamo gde nam nije mesto. Mi moramo da krenemo i da slušamo Zapad i Evropu i da sve ispunjavamo i to pod hitno ako hoćemo decu i bolji život i srećniju budućnost. Ne treba nikoga mrzeti, ali ovo što je nama učinjeno, to je dovedeno samo neznanjem, sebišukom, bednim, jadnim odnosom prema svom narodu. Eto, to sam htjela da kažem i oprostite mi
što sam ovoliko pričala, vi ne možete tu da pomognete, ali ja vas pozdravljam kao humanistu i kao dobrog čoveka što ste lepo sve odgovorili. Hvala vam. Hvala vam što ste sjeli. Ja sam samo doktor, pa sve najčešće i nekako ih hvatam tema koje su vezane skoro onako usko za moju profesiju, ali mogu da vam odgovorim iz jednog ugla. Hvala vam što ste se javili, ali ja volim upravo da se javljaju ljudi koji se možda i ne slažu sa mnom po pitanju nekog odnosa prema NATO ili prema Evropi. Da vam kažem nešto, kada mi neko kaže da treba budemo deo Evrope, skoro da mi je smešno, zato što mi jesmo Evropa. Ne treba da vam pričam da smo mi bili Evropa mnogo pre Evrope, te Evrope o kojoj mislite. Znate, sad se recimo javljaju ljudi koji su protiv te emisije Nemanjića, ja nisam gledao serije, ali znate, mi smo imali državnost pre 800 godina, kada većina zemalja nije ni postojala onako teritorijalno i uređeno kao što smo mi bili. Sada je smešno da posle 800 godina mi hoćemo da budemo deo nekog kluba. A što se tiče NATO bombardovanja, ja tu mogu da vam kažem možda samo zato što sam i lično pogođen, pa možda nisam objektivan, ali mislim da delim većinu mišljenja ovog naroda. Znate, ne kažem da smo verovatno i mi pravili greške u prošlosti, ali kao što se sad dešava sa Sirijom. Znate, ja to slikovito pričam kao za kafanskim stolom. Vi hoćete stalno da budete deo nekog društva za stolom, a stalno vas neko ili vam udara packe ili vas baš dobro onako istuče, onako kako treba. A vi stalno pokušavate. Ja prosto kao čovjek ne želim da budem tamo gde me neko neće. I to neće pokazuje jasno. Ja mnogo više volim da se družim sa ljudima koji me hoće i koji me vole. Ako mi kažete da je NATO dobronameran prema nama, a bombardovao nas je nesumnjivo toliko, izručio toliko osiromašenog uranijuma, između ostalog, tu je bilo i priča, a ja ću vam samo jedan detalj reći. 70. neke godine, malo to ljudi zna, jedna fabrika u Massachusettsu je slučajno iscurilo nekoliko grama osiromašenog uranijuma. Oni su trajno iselili preko 30.000 ljudi, a u tom trenutku 250.000 ljudi je evakuisano. E sad zamislite šta se dešava sa državom gde je sada pitanje da li je 30 tona ili 70 tona tog osiromašenog uranijuma. A vi mi onda kažete, mi treba da budemo deo tog NATO. Ja se recimo ne slažem i to smijem javno da kažem, ali ono što je mnogo važnije, recimo meni je zaparalo uši to kad ste već spomenuli taj NATO. Evo ja sam jutros video da je taj grčki narod i onako ponosito izašao protiv toga. I znate, ne može niko da me ubedi da bombardujete jednu zemlju i da je to dobronamerno. A onda sam se pitao kako to, da li je i ta promjena svesti o kojoj mi pričamo učinila, da se ni jedan Srbi nije setio da u subotu izađe ispred te možda sirijske ambasade, da uzme zastavu Sirije. Jer da vas podsjetim, taj sirijski narod je među retima možda koji nije priznao to Kosovo, koje kad su nas bombardovali, demonstrira u tom Damasku, taj damaski grad sa preko 3000 godine neke svoje istorije. Znate, plašim se da se mi treba se menjamo u mnogim stvarima, ne samo po pitanju našeg nataliteta i našeg opstanka. Možda je to možda i sad onako ja filozofski cena koju mi plaćamo. Mnogo smo se ljudi promenili u onom negativnom smislu. Šta reći da vama pre mjesec dana se desi to što se desi na Kosovu. Niko u ovoj državi, u ovom gradu nije izašao makar da digne glas. Kafane su te noći bile pune, klubovi su radili, splavovi su, hvala Bogu, radili. I mi onda očekujemo da će nešto bolje da krene. Evo, upravo zbog jedan od velikih razloga, ako ne isključi zbog čega sam ovde, prošlo je dva dana od ovog skupa, niko nije sa nijedne televizije, evo vama hvala, Tamara, se udostojio da izjavi, da da bilo kakvu informaciju u tom skupu, kao da je to bilo neko neka sekta ili neko udruženje za zaštitu, ne znam, papagaja ili već čega, a priča se, pazite, o najgorućijem pitanju ove zemlje sa učešćem patrijarha Irineja. Zamislite to. Sad zamislite šta bi se desilo u Italiji da je papa negde otvorio skup i da nijedna televizija u Italiji nije objavila makar jednu rečenicu u 54. minuti. I onda, znate, prosto se uhvatim da mi je drago što sam došao ovde sad i da sam to rekao javno. Jer, znate, verovatno ni ovo neće niko sad preneti, ali, znate, postoji negde trag pisan u nekom YouTube-u, bez obzira koliko sam ja protivnik toga. Negde će ostati trag da je nekog aprila neki doktor, neko koji rekao, možda će to ljudi zaboraviti, ali će ostati pisan trag. Ali ne zato što sam ja to rekao, to možda i ne bi, nego što se taj skup desio, što su došli možda najumniji ljudi
ne uključujući i mene, ali patrijarh je bio, pazite, dođe 30 ljudi petak popodne, svi bi oni imali mnogo bolje da provedu. Ja sam čak u jednu trenutku rekao, pa ljudi, ja nisam, ne igram se sa svojom čerkicom sada, ja sam ovde petak popodne i subota pre podne, mislim da nemam ništa pametnije da radim u životu. To je 6 sati jednog dana i 6 sati drugog dana. Ali bilo posjećeno, ajde to... Pa posjećeno su u smislu oni koji su trebali da kažu, ali, znate, džabe da se sve lepo pričala, jeste, sa vrlo konkretnim, egzaktnim, znate, to su podaci od kojih se sutra boli glava. Znate, ponekad vas od količine informacije boli glava. Ali mene je zabolilo to što to medijski nije propraćeno, znate, a vi onda u petak popodne gledate neki reality program, gledate u subotu ceo dan zadrugu ili nešto. Niko nigde nije jednom rečenicom ispotencirao da se u Beogradu tog i tog datum u Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Patrijarši konkretno desio simpoziju sa učećem Mineti, profesora akademika, doktora, profesora doktora. A to je, prosto me u jednu trenutku uhvatio strah pameti oko sebe i umnih ljudi. Ja sam srećan kad mogu da podelim trenutke sa njima i onda vidim da je to tako na to... Nije ni propraćeno, to se nigde nije. Vi imate novine koje se vidite. Ali možemo da napravimo paralelu. Dakle, goruća tema, bela kuga, kada o tome govore političari, oni su onda na naslovnoj strani. A pazite, oni nisu toga. A ovdje imamo isto, ništa manje važno. Pazite paradoks. Niko iz ministarstva, iz sekretarijata, niko od ljudi koji nominalno slove, koji ljudi koji treba da nas vode. Znate, to nam malo liči ono kao kad dođe rat, pa vas ja pozovem da idete u rat, ali ja sedim negdje u toploj sobi, gledam televizor i menjam kanale, a vama kažem idite. To je to. Znate, ja sam, između ostalog, da ne budem pogrešno protumačen, ja sam rekao, ali u prisustvu patrijarha, da je sramota što nisu došli ljudi koji zvanično treba da nas vode. Ne zato što će nam biti lakše, u smislu da nećemo moći to sve da kažemo, i rekli smo. Ali, znate, drugo je ono što ja mislim i 95% ovog naroda, nego mene interesuje ko će to da sprovede u delo. To ne možemo ni ja, ni vi, ni mediji, bez obzira koliko imamo dobru nameru. Znate, ponekad su te dobre namere poplačane nečim drugim. Da, govorilo se ovdje o uticaju medija također. Nekako, kada bismo raščlanili sve ono o čemu se govorilo, za neke stvari verovatno ne bismo ni rekli da mogu da utiču na neki način konkretno na belu kugu. Pa, zapravo... Ali, znate, kad profesor Jeftić kaže da i ovaj talas migracije koji će nas verovatno... Tek kasnije ćemo saznati zbog čega je milion ljudi prešlo teritorije. Pa onda dođe gospođa koja toliko poznaje suštinu vakcina. Znate, sve gde smo, ono, slažem se sa vama da mediji tu moraju da budu vrlo dorečeni, jasni. Znate, u toj nekom haosu koji se dešavao, vakcine i antivakcine, jedni lobi, drugi lobi, narod je sluđen, ja sam roditelj, ja neću da budem sluđen. Ja sam jasno rekao, kako to da pre 50 godina i manje smo mi svi bili vakcinisani ili nismo dovođeni u situaciju da sumnjamo? Ko je proizveo tu sumnju? Da li time što smo uništili jedan Torlak? Da li te vakcine koje uvozimo sa zapada. Onda je došla stručnjak koja nam je objasnila tu direktno za našim stolom, rekla da su vakcine koje su od kojih je sve krenulo 57. godine i krenula priča o rubeolama, da su bukvalno pokušaj dobijanja vakcine krenuo tako što su morali da zamislite par da zaraze žene koje su trudne da bi abortirale, jer su sve korišćeni fetusi, ćelije fetusa kao baza da imate virus koji će imati reakciju, jer je vakcina u stvari antireakcija na virus koji se očekuje. Dobro. Zamislite, u tim i takvim virusima su ostale partikule, znači DNK materijal, ja neću da sluđujem narod dodato, ali hoću da neko izađe koji je mnogo stručniji po pitanju mene, koji će otvoriti na tim nacionalnim televizijama jedan otvoreni studio gdje će biti ministar, gdje će biti, ako treba, i predsjednik vlade, premijer i predsjednik države, gdje će biti patrijarh, predsjednik Srpske akademije. Znači, najumniji ljudi će se izaći sa tog stava. Jel jesmo za vakcinu ili nismo za vakcinu? Vi ne možete da ostavljate nedorečene stvari. Jedan narod treba da ide da se informiše preko interneta, preko toga da li je komšnica dala detetu vakcinu. I opet da ne dođe do odgovora.
ozbiljne stvari u pitanju, ljudi. Ne pričam to zato što ne znam šta ću od sebe, nego zato što se plašim za sudbinu ovog naroda. Ja sam, kažem vam na početku, imao dilemu možda da li treba da o ovome pričam. Ja vam sam rekao, čekajte, u pitanju je zdravlje mog naroda. Ko meni može da zabrani da ne pričam o tome javno? Ko može da nekog roditelja stavi u situaciju da ga kažnjava? A zamislite sad, kako to ništa u životu ne slušao. Sad kad sam dolazio kod vas, čuo sam na radiju o Beogradu informaciju da su se juče u Ljubljani roditelji organizovali. Sad slušajte ovo sad, informaciju. Da su organizovali zato što neće da im država uređuje da li mogu da upišu dete ili ne. U Ljubljani koje je mnogo duže kao pripada tom zapadnom svetu i Evropskoj uniji. Znači, ja neću da verujem da je država i blagonaklonilnija prema deci nego roditelj. Pazite, paradoks, da država ispada više brina o deci nego roditelji, pa kažnjavaju roditelje što ne misle dovoljno dobro svoje deci. Pazite, ne može da mu ubedi niko u paradoks toga. Znači, da se ne shvatimo površno, nisam ja protiv vakcinacije, sam uvek bio za to. Ali, kažem, kako to da moji roditelji nikad nisu imali dilemu da li da mene vakcinišu, a da ja i ostali roditelji razmišljamo o tome. Dajte da se to račisti u 10 sati. Ako treba 10 sati, neka traje taj misli. Tako se rešavaju problemi ozbiljne zemlje. A ne se sve potura po 100 i onda opet izađemo svi iz ovog studija ili iz ove emisije. Narod i dalje sluđe, ništa dalje. I tako se dešava sa svim bitnim stvarima ove zemlje. I onda se pitamo zašto nam se ovo. I još jedna, ne znam da li imamo sad nekog slušatelja ili gledatelja. Imamo, ali evo, možete da završite. Jedan od razloga zašto sad i pričamo o ovome, to što smo mi stalno mislili da nas reprezentuju najbolji od nas, izabrani demografski. Ja neću, i to javno kažem, ja nisam, kao što sam strašno zahvalan ovoj ženi koja je rekla jasno da ona misli da smo mi za Evropsku uniju ili za NATO, što je još i gore. Ja nisam i to javno kažem, ali nema tu ljutnje. On ima svoj stav, ja imam svoj stav. Ja neću da se osjećam loše, a osjećam se svi ovih godina loše. Sam mislio da taj koji me reprezentuje mnogo pametniji i mnogo čistiji, što je najmanje mnogo dobronamerniji u odnosu na mene. Kada sam shvatio da to baš nije tako, onda ću ja, a daje mi se moguće da to kažem, onda ću da kažem. Znate, još jedna stvar koja me strašno boli. Neću da predsjednik za koga sam ja glasao prima vršilac sa dužnosti zamjenika prvog pomoćnika. Pa u toj rečenici je sve meni rečeno. Znate, nisam siguran da on kad ode u Ameriku može da ga primi neki državni sekretar, da ne pričamo o predsjedniku, potpredsjedniku. Niste vi više bitan kao vi. Vi ste predsjednik moje države. Ja neću da vređate moju državu time što tačno se u diplomatskim okvirima zna. Kada vi primate nekoga, ali da primite, zamislite, vršioc dužnosti zamjenika prvog pomoćnika. Pa to je kao da je primio sobaricu i kuricu. Mislim, nemam lično protiv daleko od toga. Moji odnose su vrlo jasni i čisti i sa predsjednikom i sa bilo. Ja imam pravo i hoću ovo da kažem lično. I u oči, ali da kažem javno. Znate, ja nemam potrebu više nikom da se dodvoravam. Ja ću kažem ono što mislim. Vjerojatno će mi se zameriti za ovo. Ali dajte da nazovemo stvari pravim imenom. Da bi vas neko ocenio, vi ne morate da imate 300 miliona, ali imate svoju istoriju. To je ono što je stalno potencijal. Imate istoriju da ste pre 800 godina bi imali Nemanjić, imali ste svoju državu i svoju crkvu. Na tom predavanju sam sada da tri države su u svetu imale, Danska, Bugarska i mi, svoje vladare, pre 800 godina. I sad ja treba da budem ponizan prema nekom vršilcu dužnosti zamjenika prvog pomoćnika. Znate, ta Sirija i taj Bagdad i taj Irak, to su hiljadugodišnje tradicije. Ta Persija koja se sprema verovatno sljedeće zlo, to su civilizacije. Ja moram pitam da li je negde u nekom opštem ludilu došlo do toga da sve što je vredno i bitno u ovoj zemlji, na ovoj planeti se uništava zarad nekih drugih ciljeva. Znači, oni su uništili tamo neki Persopolis, neki grad iz Antičke. Ja to doživljam kao lični gubitak. Ja to više nikad nećemo da vidim. Ja, moje dete, vaše dete, sasvim svejedno, da li su to napravili Rimljani, Arapi i Persijanci. To je deo neke tradicije. Znači se, sad postoji pokret koji to sve uništava. Šta hoće da nam zatvore, da nismo ni ljudi, da smo vjerojatno... Čak pitanje vakcina, ja sam se sad malo proširio. Znate, ukrštene GMO hrane, genetski modifikovane hrane. Znate da se ta hrana ukršta sa genima svinje, ne znam, drugih životinja. Mislim, to su strašne stvari, o tome treba jasno da se... I onda čujete podatak da su nam uništili ceo fond taj svinja, krava, a mi proizvedimo još uvijek, druga smo zemlja u svetu koja proizvodi čist kukuruz. I onda se ti pitaš zašto je to tako? Pa da bi taj čist kukuruz izvozili,
tom istom svetu, koji onda nama vraćaju genetski modifikanu svinju, kravu, tele, šta već. Znate, i sve to deo jedne priče, zbog čega mi treba da budemo svoji, da se ne damo, da budemo ponosni na svoju tradiciju, čestiti, pošteni, da svakome kažemo ono što mislimo. A te, ne mogu baš sve nas da trpu isti koš. 8 miliona ljudi je... Nije malo. 8 miliona ljudi. Tako je. Jel imamo neko na telefonske veze? Imamo, da. Dobro jutro. Halo. Hvala što ste čekali. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan. Pa evo, vredilo je čekati kad sam vas dobila. Dobro, izvolite. U vašu televiziju gledamo od ujutru, kako ustajemo, uz prvu jutarnju kafu pa do uveče. Lepo, hvala. Jutro sam čula prvi put, a nisam, možda nisam dovoljno pratila zbog određenih svojih porodičnih problema, da će vaša televizija biti ukinuta. Neće biti ukinuta, samo se više neće emitovati na... Neće se emitovati... Nisam razumela. Neće se više emitovati na IPTV-u, inače nećemo biti ukinuti. A nećete biti ukinuti? Ne, ne. A, pa onda ste me obradovali zaista. Za svaku pohvalu je tema o kojoj pričate. Međutim, mislim da je da su u ovoj zemlji parametri odavno pobrkani. Ja sam žena rođena 40. godina i odavno sam u penziji. Odgajila sam dvoje dece. Nikad moju decu nisam mogla da dam u obdanište zbog određenih zakonskih uslova. Zakon je uvek bio prepreka za neke, a za neke nije, znate. Nikad nisam bila podobna i imala sam uvek svoj stav i mišljenje o svemu, tako imam i danas stav da gledam vašu televiziju, odnosno našu, da ne gledam ni Pink, ni Studio B i zato hoću da pitam gospodina Vanju. Zašto nije došao, zašto ga nisu pozvali na Studio B, na Pink, na ostale televizije, nego se zahvaljuje vama da je došao u vašu televiziju da kaže to što treba da kaže. I naravno da je tema za svaku pohvalu. Ali je vrlo diskutabilna, jer ako danas moj unuk ima 14 godina, a moja ćerka ne radi i prima porodičnu penziju 23.000 i nema pravo na dečiji dodatak, da li su to uslovi da bi žena mogla da rodi više dece, recimo? Dobro. Hvala vam što ste se javili, hvala vam što nas gledate i hvala na lepim rečima, a doktor će dalje. Pa evo, ja ću samo da kažem, zovu oni mene, ali ja biram gde ću dodam. Odličan odgovor, istinit pre svega. Pa dobro, Vanja, da se ne lažemo vi i da ne lažemo gledalce, ne možete baš svuda reći, možete da pokušate da kažete nekoj ovako stvari, ali... Pa, znate, problem je što... Biće reklame. Da, verovatno i ti koji uređuju te programe misle isto što mislimo svi. Jer ono što mi daje snagu je da sam ubeđen, da sam ja manjina u ovom svom razmišljenju, verovatno bi se negde akademski izdvojio pa bi pisao tweetove i slao saopštenja kako to inače većina ljudi radi. Ne, ja sam izabrao da tamo gde mislim da će, jer pazite, nije mala stvar da vas verovatno sada 50-100 hiljada ljudi čuje i da verovatno većina, ako ne i svi isto misle. I onda se nate postavlja pitanje kako to da svi isto mislim ili većina nas isto misli, a da nam se dešaju ovakve stvari kako se dešaju. Upravo je to da oni koji verovatno odlučuju i kreiraju našu sudbinu, našu politiku iz nekih svojih razloga, možda čak i misle što je najgore, nadam se da imaju ogledalo, ali da ne rade ono što inače misle. Jer ja sam ubeđen da nemate veću sreću u životu kada radite ono što volite i kažete ono što mislite. To je meni, uz normalno, da imate zdravu porodicu, da imate svoju decu, da imate divan život, ali u tom profesionalnom smislu. Zamislite koje je moje zadovoljstvo kada kažem sve ono što mislim, radim ono što volim i ne moram da se krijem. Znate, jedan moj rođak je, jednom bio sam klijent, rekao, znaš, kad hoćeš da te nikad ne uhvate u laži devojke.
samo uvijek pričaj istinu. Uvijek te pričajte istinu. Jer onda neće nikad postoji moguće da kažete nešto. Tako je i ovo. Vi ne možete da vas nikad niko uhvati u laži. Znate da ste nešto rekli pre 4 godine, pa vam izađe snimak posle 4 godine da to niste rekli, pa onda vi imate, treba ili da crvenite ili da ne crvenite. To sad zavisi od vaše ličnosti. Ali ovo što sam govorio sada, u ovom istom studiju pre 5 godina sam rekao i po pitanju bele kuge, po pitanju aborta. Evo, ja ću se dotaknuti, imamo još možda malo vremena. Zašto sam ja bio direktno pozvan na ovaj simpozijum, to je taj jedan okrugli sto, upravo zbog toga što između ostalih razloga tih migracije, pitanje porodice, devalviranje svega i svačega, mi imamo jedan ogroman porast tih abortusa, ja volim da kažem nasilan prekid trudnoće. Znate, i taj kada vam kaže abortus artificialis legalis, to čak žene misle da čim vide ono legalis, ne shvataju da je to ubistvo, ali legalizovano u izvornom smislu reči, one misle da je to nešto u redu. Čak i taj rogobatni izraz, veštački, je to igra reči na kojem je profesor Jeftić onako upozorio, veštački podrazumeva, znate, vi u medicini imate veštačka pluća, veštačke bubrege, čak imate veštačko srce. Pa znate, nešto iz medicine sad izmislila da nije prirodno, ali je veštačko. Pa imate čak, i to je van telesno, često zove veštačka oplodnja. Znate, paradoks. Znate, ali trebalo je biti toga da bi shvatili da vi u stvari na neki svoj indirektan, nesvestan način pomažete. Treba ga nazvati kakav jeste. Nasilno. Vi prekidate nešto što je u prirodnom toku. Kako? Nasilno. I onda smo shvatili da taj ogroman broj koji se dešava svakim godine sve više i više, da izumire jedan veliki grad, da nas nema. Kako sprečiti? Ne tako što ćete vi doneti meru pa ćete to zabraniti. Pazite, mi smo hteli da to zabranimo tako što smo čak hteli da to naplaćujemo ženama. Pa smo onda došli u jedan paradoks da mi u stvari na njih na izvestan način nagrađujemo time što činimo uslugu, jer ona, samo imam tada razlog da skupi tih 10-12 hiljada koliko. I ona misli da je to ono zbog čega treba da ne uradi ili zadrži trudnoću, da uradi prekid ili da zadrži trudnoću. A onda smo shvatili da ni to nije mera kako možete nešto u životu, ja sam ubeđen, ni jednu veliku krupnu stvar u životu ne možete zabranom da postignete. Zabranu prema deci. Znate, vi kad mu branite da nešto ne voli, da ne jede, da ne radi, on će kao zina to raditi. Ali ako mu objasnite lošu stranu toga, znate, treba ići na tu dobrotu. Ja sam ubeđen da naš narod je pre svega jako dobar narod, vrlo tradicional još uvek. I zato sam ja možda srećan što nismo deo Evrope. Upravo iskustvo nekog naših komši iz okruženja koji su vrlo brzo poletili da bude Evrope. Znate, kada vam oni kažu nemojte da žurite u tu Evropu, nije to baš tako sjajno i bajno. Ako ništa, taj duh porodice, neću da okolišavam, neću da mi porodica bude, znate, tip porodice iz neke Holandije ili Danske. Ne kažem da i tamo nema dobrih ljudi, da se ne zgodi pogrešno. Ali znate, vi imate u holandskoj vladi 6 čoveka koji su, ali zvanično, znači potvrđeni, da mi to sad neko je povedao, homoseksualci ili čak i pedofil. Znate, koji se ne kriju od toga. Moj ideal je nešto drugo. Ja to imam pravo da kažem. Svidalo se to nekom ili ne. To je njegov pitanje. Ja neću o nekim stvarima da to budu neki strašni tabuj. Ja hoću da, ono, kažu imaš izbor, ali hoću da moj izbor bude ono kako je živo moj deda, moja baba, moj otac, moja majka. To su meni ideali, to su meni uzori. Zašto bi se ja stidao toga? Pošto će vam doći četnički vojvoda kao gost druge emisije. Znate, ja sam unuk jednog pravog vojvode, ne izmišljenog, ne neko ko je dodelio sebi ili ne, nemam ništa daleko od toga, nego neko ko je bio četnički vojvoda. Znači, u istorijskim arhivama se zna ko je Jovan Milošević, nekog po kome ja nosim ime. Zašto bi se ja stidao toga? Zašto bi ja trebao sada da budem neki tamo protestant ili da se ugledam na nekog protestanta? Nemojte mi ništa lično, verujte mi, ja sada sve ispada da je lično, ali ne. Ja neću. Ja se ponosim kad odem u tu Studenicu. Ja se ponosim kada u jednoj nedelji vidim 2 puta patrijarha. To je moja lična satisfakcija. Nije moja satisfakcija. Mislim, drago mi je, privilegovan sam. I ovo je velika stvar kada ja uopšte mogu i da budem gost. Ali ne želim ja medijsku pažnju zbog ovoga što ja pričam. Ja pričam što svi mislim. Ali prosto ne dam na sebe
neki drugi daju, ja hoću da poštujem sebe. Ate, ja imam još jednu veliku dimenziju koja je iznad svih dimenzija. Moj brat je sa 33 godine položio glavu, dao život za ovu zemlju. Ja nemam pravo da s tim skockam. Neko možda može. Dobro. Neki možda neći brat nije to uradio. Moj brat je poginuo na Kosovu, braneći ovu zemlju. A te koje je to amane? To je nešto zbog čega vi ne da imate krila, nego ne postoji niko na ovom svetu, uključujući predsjednika, patrijarha, u svoj dužno poštovanje. Premijera neću spominjem, predsjednika Srpske akademije nauke, s kim ja ne bih volio da sedim ovako u studiju. Znate, sve što mislim, što bih rekao vama, rekao bih njima. I stalno je, znate, ljudi me, moji prijatelji stalno pitaju da li ti to isto kažeš, ma svuda gde mogu i svuda gde se pozove. Tako da, eto, sad možda biram društvo. Gde ću to da kažem i zašto ću to da kažem? Zato što neću da trošim neku energiju, ja ću ovo da kažem, možda neka neko čuje, a ostaće trag, verujte mi, sve će ostati. Jednog dana ćemo se, znate, ja sam jučer recimo bio revoltiran, ja sam bio strašno besan, tužan kada sam čuo iz usta čoveka koji je bio ratni zločinac, da su njegovo oslobađanje na neki način pomogli ljudi koji su bili, bio... Ministar pravde. Znate šta je ministar pravde u jednoj državi? To je nominalno najjača ličnost. U Francuskoj ministar pravde je neko čija reč ima veću težinu čak od predsjednika države ili njihovog kardinala. Znate, ako od nas je ministar pravde posle 5. oktobra sakrivo direktno dokaze protiv tog čovjeka koji je bio ratni zločinac prema našom narodu, šta vi onda očekujete da će da vam ide dobro u životu? I da to ne kažem javno. Znate, za mnoge stvari smo sami krivi, ali promjena svesti o kojoj stalno pričam, evo, ističe na minuti, je da ne umišljamo da imamo ispred nas neku ko nas na čist, dobronameran vodi. Ajde da krenemo od toga pre. Ako ja sam živ u iluziji misleći da ako glasam za neko ko je na toj listi da je mnogo pametniji, mnogo bolji, ali ono što je mnogo važnije, da je dobronameran prema ovom narodu, praksa me često demantuje i onda imam pravo da razmišljam ovako. Nažalost, mnogo je razočaranih, da. Dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje Saše kraj telefona. Poštovanje Saša. Veliki pozdrav za vas i za vaše gosta. Moram jednu stvar prvo da kažem. Vaše gosta do sada sam pratio kao vrhunskog lekara, kao ostvarenog oca, kao porodičnog čoveka i tako dalje. A mogu da vam kažem da posle ove vaše emisije i posle njegove otvorenosti, ja počinjem da mu se divim. Doktore, za vas nemam ni jedno pitanje, s tim što mogu samo da konstatujem da sve što ste vi rekli, potpisujem svojim životom. Znači, računajte kao da sam ja pričao umjesto vas. Drugu jednu stvar želim da kažem. Srbija je na kolenima, dželat je isukao mač i glava Srbije u svakom trenutku može da padne. Znači, ovo je veliko zlo koje se nad nama navilo i jednu stvar još da dodam. Danas, na današnji dan je poginula Milica Rakić koja je kanonizovana od Srpske pravoslavne crkve i danas ja slavim svetu novomučenicu od NATO, Milica Dete. Znači, jednu stvar da vam kažem. Imate moju apsolutnu podršku, želeo bih od ovog trenutka da vas i lično upoznam. U studiju ostavite vaš broj telefona kada budem došao u Beograd. Želim da vam stegnem ruku i da vam kažem da vam se divim. Hvala vam, Saša. Hvala vam. Posebno što ste rekli ovo za Milicu, što sam ja čuo za kraj, ali drago mi što ste baš to vi rekli. Što se tiče tog divljenja, to je možda najveća pohvala koju ja mogu da čujem, a verujte mi, ima ih već toliko da mi ponekad bude, ali iskreno, neprijatno, zato što sam ja doskoro bio tema nekih medijskih natpisa i Tamar i ja znamo, razmišljao sam da li uopšte da dođem u emisiju, da prekršim svoje neko pravilo, onda sam pomislio da ni to nije slučajno i nije bez veze, vratno će ih biti i dalje. Znate, kada u životu sve izgubite, a gubitak brata je sve, onda vi nemate pravo da pokleknete ili da se plašite. Ja sam ubeđen da 99% mog naroda je dobronamerno, čestito i pošteno. Ja sam samo najgori izdanak možda tog istog naroda. Možda mi se samo pružila prilika da kažem ono što svi mislite i drago mi je što
me na neki način i vi ubeđujete da će se neke stvari vrlo brzo promeniti. Znate, nemoguće da ovako dugo ovo stanje traje. Ja imam samo još možda 3 minute da kažem nešto što sam hteo inače da kažem vezano za to rešavanje kosovskog problema, jer upravo sam na neki način i dužan zbog ove priče o mom bratu. Znate, postoji sad tendencija da se sve reši ad hoc u ovim trenucima, da se ne zamrzava slučaj, da se neće se nama ići na ruku. Ja hoću nešto da vam kažem. Ne možete da očekujete da će bilo kako dobro da se reši kada o vašoj sudbini rešavaju ljudi koji su vas bombardali pre 18 godina. Drugo, to vam je paradoks, ja stalno hoću da primjer imam. To je kao da hoćete da prodate neki stan koji vam je negdje na periferiji, koji čuvate za sina ili za čerku, a imate kuću gdje oni trenutno žive. Vama ne treba tada prodaje stana jer ta deca su mala, još uvijek su sa vama i dobro da su sa vama. Pa jednog dana za 10, 20, 30 godina, brate, vidite kako se menjaju stvari. Rešavat ćete tu sudbinu verovatno sa ljudima koji vas nisu bombardovali, koji su vam dobro namerni. Tako da i ta priča rešavanja ad hoc prosto me tera da razmišljam da li je to da prodamo kao ono stan kada je najniža cena. Pametan čovjek čeka, nema šta da izgubi, palo je najniže. Mi možemo samo da čekamo da će ta cena da skoči. Tako da... Dobro, Vanja, ali ajmo ovako da postavimo, ako pričamo metaforički, ako su vam kamataši, odnosno zelenaši za vratom, šta ćete onda uraditi? Vjerojatno ćete prodati taj stan. Znate, sad ste me lepo pitali. Onda vi plaćate račune za to, ali u to ne uvlačite vašu decu i vašu familiju. Znate, sad, pošto ste me direktno pitali, ja ću vam direktno odgovoriti. Čak i u najvećim mafijaškim krugovima cenu je plaćao samo onaj ko taj dug napravi. Nikad mafijaši nisu dirali decu i žene, bar oni čestite. A i takvih je bilo, kažem. Tako da, eto, dotakli smo mnoge teme, sad ćete vi to lepo da sa gospodinom Šešćeljom elaborirate, ali ja sam hteo samo mali segment te bele priče o beloj kugi koja nam kuca na vrata, koja će biti priča svih priča. Jer, znate, možda za 20-30 godina ovo bude smešno, u jednom trenutku jer nas neće biti, pa će priče o mostovima, o zgradama, o koridorima, o svim uspesima, o fabrikama za koje ja iskreno, znate, neću da verujem da moj narod je dobar samo ako radi u fabrici i pravi ceo dan jedan kabal isti. Ja hoću da verujem u kreativnost ovog naroda, jer ovaj narod je iznedrio jednog Pupina, jednog Teslu, jednog Vuka Karića, jednog Dositeja, jedina Milutina Milankovića. Znate, NASA koristi te programe. Ja sad ne mogu da verujem da li smo mi toliko sebi spustili cenu da smo dobri samo kao ona šestorazredna radna snaga nekom gigantu iz Nemačke ili da pravimo kobasici ili... Pazite paradoksa, kad sam čuo, nisam prosto mogao da verujem. Jedini proizvod koji mi u IKEA pravimo je oklagija. Šta više da dodam? Ako pored svega ovo što smo uradili za ovaj svet, za ovo čovečanstvo, za ovu planetu, znate, ja sam sad skoro prošao kroz Hrvatsku i verujte mi da sam video više panoa i bilborda sa Teslinim likom i Teslinim imenom nego u sred Srbije. To vam na kraju i sve govori o tome gde smo krenuli, zašto nam se sve ovo dešava. Znate, imate Pupina koji je na kraju to što se mi čujemo sad sa nekom Australijom ili Amerikom je rezultat tog našeg Pupina, koji je isto iz Idvora, nije iz Beograda, Tesle koji je iz Gospića, Vuka koji je iz Tršića, nisu svi rođeni u Beogradu, znate, Dositeja, tih manastira sa Fruške gore koji su bili leglo naše cvet, naše inteligencije, naše književnosti, imate Dučića, imate Lazu Kostića, imate Njegoša Velikog. Pazite, i na sve to, vi sad treba da, kad primite neku Mogherini ili nekog Peš, Air Downa ili već kako se zove nekog, da spustite glavu ili da se osjećate manje ponosni. Ja samo smem da kažem još jednu rečenicu, uvijek sam se ponosno osjećao kada sam pričao u svetu sa tim strancima, jer oni vas cene onoliko koliko sebe cenite. Evo, time završam.
Vanja, bi ovo jedan drugačiji razgovor. Evo, tolike godine se družimo i dolazite kod nas u emisiju, ali hvala vam na ovoj iskrenosti pre svega. I hvala što ste o nekim stvarima zaista govorili otvoreno. Hvala i vama što ste me pozvali, što ste mi dali priliku da o ovim stvarima kažem ono što svi inače mislim. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. U nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program Naše Balkan televizije.